dosta. Uzmi šta, ja bi im još i uzo pare. Postanu poznati, jebu ovde, jedu. Reklama. Ne plaćaju struju. Medici, novine. Probačni, ja bi im me pare uzo, punem se. Zato mene niko neće u produkciju da zaposli. Koje izašli bi pola odavde bez pola para? Neki bez dinara, neki pola para, neki u dugovima. Da li moguće? To vidiš, jebobinja. Ja kad vidim da se kurče, i to ja, doviđenja društvu staro, jebobin familiju, jeboseljačku. Još kad pljuju, znaš, dođu ovde pa pljuju sve, a jebem li ti familiju. Pola tri. To ti isto kod da dođem ja kod Vuka kući da krenem da ga pljujem, da se svađam. Ne možeš doći u moju kuću i da me pljuješ.